Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u jedan specijalan video na kanalu Vuk1Vuk. Zašto je specijalan? Zato što danas slavimo 50.000 subscribera. Zašto krećemo odavde? Zato što je ovde sve počelo. Pre dve godine, dve i po godine, recimo, ja sam došao na ideju da konačno se bavim nečime što mislim da je moj adut, a to je priča, dakle ne fotke na Instagramu, nego priča. I onda kako je sve stalo, kako je došla koronija, tako sam ja bio u fazonu, ajde da to krenem od toga da ću ljudi koji su iz prvog tima, koji su moje neposredno okruženje i koji me prate, da dajem dnevne treninge, čime da se bave kod kuće, kako da ostanu u formi, to sam pisao na ovoj tabli. I onda kako je vreme prolazilo, dobio sam na samopouzdanju, vjerojatno da sam malo napredovao u izlaganju ovom verbalnom, ne znam kako se vama čini, ali ja se osjećam dosta bolje, i onda smo polako izgradili celu ovu priču na koju se sada ponosimo, i ovih 50.000 za nas je velika stvar, zato što smo to postavili kao cilj. Tako da ko je upao u ovih 50.000, dobrodošli, hvala vam puno. Ko nije, možda i ne morate da dolazite, zato što su tu svi koji treba, posle dve godine. Naravno, u ovoj priči nisam sam. Burpi je tu sve vreme, to je maskota mog života, lepota mog života, ali nije o njemu reč. On je uvek tu, uvek će biti tu. Reč je o nekom drugom. Moj brat Martin, dakle, najfit fotograf među Srbima, najfit Srbin među Makedoncima i najfit Makedonac među Jugoslovenima. Yeah! Ovo je drugi put, brate. Hvala ti na svemu, stvarno. Znači, ljudi, on je snimao sve što valja na ovom kanalu, bio je moja podrška od početka. Nije da ja nisam imao samopouzdanje, ali dosta sam se puta ucavio, da li je ovo za mene, da li ja to dovoljno dobro radim. A, brate, hvala. Ja sam mu pokazao kako se to radi. I to je to. To je to, realno. Tako da danas smo odlučili da proslavimo. Stavili smo stiker na Instagramu da nam vi pišete neke stvari koje ćemo isto spomenuti u ovom videu. Imaćemo jedan dobar giveaway, onako nije loš. Danas ćemo da napravimo cheat day. Dakle, sve vreme ćemo da jedemo gluposti. Više puta ćemo da treniramo. Svašta ćemo još dodatno da snimimo. Svašta ćemo pričamo. Biće najjače. Budite s nama u videu do kraja. Idemo dalje. Naša prva destinacija biće pekara Trpković. Već dugo pričamo o tome da se najedemo bureka za doručak, brate, i sad je ono pravi trenutak za to. Vrlo je moguće da će da nam bude malo teško posle toga, a sve ćemo mi to da izbacimo kroz trening. Znate kako pričam, ako možda jedeš šta hoćeš jer možda izbaciš kroz trening. Nije baš tako, ali kad imaš dobar povod kao mi danas, burekčina, brate. Ajde da iskoristimo put kad smo već tu, kad smo već stavili onaj stiker na Instagram, da odgovorimo na jedno pitanje. Dakle, naš prijatelj stfn030 kaže, koliko je trenutna brzina razvoja kanala drugačija od one koju si očekivao? Aj, prvo ja da probijem led, pa ti Martine. Što se mene tiče, ovo je otprilike neka brzina kojom sam očekivao da ćemo stići do 50k kad ništa nisam znao. Ali pazite, to su trenuci kad sam ja bio u fazonu, ono, proučavao viralne videe. Kako da video ode viralno, da dođe što više pratilaca, a vremenom shvatio sam da u stvari to samo treba da bude kvalitet. Dakle, ja sam očekivao nekih bilo kojih 50.000 ljudi do tog nekog trenutka dve godine, a u stvari to se toliko nekako isfiltriralo da mi sad imamo tako dobru pravu publiku od 50.000 i to je po meni, ono, fantastično. Tako da, ono, razmišljao sam ja, eto, da može da bude mnogo veće, da se mnogo razvije brže, ali realno, ovo je to, na pravom smo mjestu i, ono, nema dalje. Šta ti misliš, Martine? Ja mislim kontinuitet, kao i kvalitet i kontinuitet, to su dve stvari koje su jako potrebne, a to smo održali, brate, zar ne? Pa normalno, a jesi očekivao da će da ide brže ili sporije? Pa nisam imao očekivanja, samo sam krenuo i to je to. Ja nemam dosta očekivanja. To je to. U svakom slučaju, ono, očekivanja su kad se nečemu daš, kad se nečemu posvetiš, ali u svakom slučaju treba da traje, znaš, i treba da zaslužiš, jer onda mnogo više poštuješ tu priču, mnogo se bolje odnosiš prema tome i mi stvarno jesmo u tom fazonu. Hvala vam, drugari. Eto. Biće najjače. E, 300 grama, da, sa euro kremom, kiflica, zato što posle bure... Sa šunkom i kačkavaljem po jedno 400 grama, a? Dva puta 400, ne, ponećemo sa šunkom i kačkavaljem i 300 ovih i 4 jogurta. E, pa zaslužili smo, brate moj. Kiflice ćemo ostaviti za kasnije, jer smo tako u mogućnosti, ovde u ladovinu, frižider. To si nam spremio, brate, a? Da, bato. Izvolite, bato. Hvala, bate. Pa ovo sam baš ovako zamišljao.
To je to. Nemamo nož, imamo samo viljuške, znači bit će ono klanje, brazer. Šta misliš, da li bi češće jeli burek da imamo negdje ovako dobar burek blizu nas? Moguće. Ja mislim da je moguće. Znate ljudi šta vam ja pričam za ove stvari? Apsolutno ih se ne treba odreći, nešto što voliš. Ja se sjećam ono jasno trenutka pre 20 godina kad sam igrao košarku i svaki dan sa Čiletom i Kizom, mojim trenerom, išao na burek sa Šunkom i Kačkavaljem. Mislim da je jedino što je važno u stvari da znaš da ovo nije dobro za tebe i da onda ne radiš to stalno. Jer ako ti ovo postane navika, em ti nije ovakav trip. Znate ko je meni sad osjećaj? Em ti nije trip, em se upropastiš, brate. Mada i težak je, brate. I što je još zajebano, zabradate momke. Da vidimo o čemu se tu radi. Neke stvari se nikada ne menjaju. Možda malo postanu bolje, ako ih se odrekneš na neko vreme. Ko nije probao burek sa Šunkom i Kačkavaljem kod Trpkovića, to sigurno treba da uradim. Pogledajte samo to, kakva je to tekstura, kakav je to ukus, brate. Nevjerojatno da se ne menja godina, znači ima nešto u recepturi. To je definitivno. E, sad je poluvreme, drugari. Znate kako kaže moj kum, Šiške, Draško, vidjeli ste ga u prethodnom videu, on kaže da u stomaku postoji odvojeno mjesto za slatkiše. Dakle, kad se napuniš tog slano, koliko god da si se napunio, ostaje ti još mjesta da pojedeš slatko. To su ove kiflice s euro kremom. A ja ću iskoristim poluvreme da udarimo još jedno pitanje, još jedan komentar. Igor Čuk 97 ili ti na Fuka Kočuka Headquarters. Pogledajte na Fuka Kočuka na YouTube-u. Ja stvarno mislim da će to biti dobro. Gostovao sam ja. Evo sad je bio Ljubi Čika, tako da ćete i to moći da vidite. Kaže, koji ti je bio najteži moment od kad se bavila YouTube-om? Ne znam zašto bavila, da li je to nešto lično ili je to samo greška, brate. Najteži momenti su mi bili oni momenti kad izbagujem, kada... E, ali nisam to htio da kažem, nego to su ti oni trenuci kad previše radim i kad, brate, treba odjednom da budem kreativan i nešto da snimim. Jer YouTube se u suštini zasniva na tome da si ti konstanta. Ne možeš da napriš pauzu 15 dana. To je jako loše za algoritam, za engagement. I onda prvo to su ti neki trenuci. Drugo, dešavalo se da YouTube sam po sebi podiže i spušta engagement. I ono što sad znamo već, da se leti mnogo više ljudi reklamiraju na YouTube-u i zimi mnogo manje i onda ti padnu i pregledi zimi i sve ostalo. I brate, to su neki trenuci. Aj, više toga nema, zato što stvarno vas ima dovoljno i sve što ja negde se potrudim i objavim i kažem i trudim se da pomognem, ima neku reakciju, tako da toga i nema mnogo, ali definitivno su to neki trenuci kad ono izbacim video i vidim da je jedna trećina ljudi pogledala. Poslednje to se desilo pre, recimo, ne znam, jedno 6 meseci, 8, kad je bila zima, ali to su neki najteži trenuci, a generalno ih stvarno nisam osetio, nemam pojma, ono, tako je, ali kad sam ih osetio, on je taman provalio da treba da me izbustuje. Kad ćeš, brate, ovo, mogo bi ovo, mogo bi ono, i to je nešto što mene pokrene, sutra se već probudim dobar da odradim priču kako treba. Znači, mi smo totalno heteroseksualnog orijentisanja u svim našim odnosima, pričama i trenucima, da ne pomislite bilo što drugo. I još jedna stvar, to sam provalio da bi moglo da se shvati pogrešno. Ovo, AJ, Armani jeans, to nije Armani, to je Air Jordan, brapo, Jordan, da ne pomisli neko da sam postao Armanijev, da sam postao fencer, nikad bio, nikad biti. Ovo mi je svečani šot za sastanke. Neke stvari su došle direktno iz pakla, zašto su tako lepe, ukusne, pukne o euro krem unutra i onda kao nezdravo, to kao, zato što je nezdravo mislim da je iz pakla, ali realno neki rođaci koji su izbačeni iz raja i pušteni u pakao su napravili ovu paklu da bi što više ljudi išli u pakao. Evo, vidiš, brate, pošao sam ovo, imam i dalje trbušnjake, brate. Ne, nestaje trbušnjaci. Bate, udario seljački ston. Ajde, potrošimo, molim te. Jeste istina.
mene isto, dakle, nije baš da nema teškoće, nije baš da nema cigle u stomaku, mada bili smo umereni, nije bilo seljački. Sveća se nekad dok sam igrao basket, ono, 15-17 godina, udarim 700 grama bureka, vrate, ludnica čista. U svakom slučaju, pičimo sad nazad u prvi tim da snimimo jedan B-roll za naše prve, ajde da kažem, velike partnere ovog kanala. Oni su nas, dakle, prvi prepoznali na taj način, dali su nam super podršku i oni su i sponzori tog giveaway-a koji ćemo posle tog prvog snimanja da napravimo. Dakle, moći ćete da osvojite neki prilično vredan poklon, prilično vrednu stvar, nagradu. Koji ćemo noko da podelimo, da razbijemo ovu stončinu? Sam je soda, brat. Opa, direktor, drugi. Hvala, dobar dan, iza Ćaleta, Gristein, da se malo nagruva. Desi je velcega. Znaš li kojim povodom se danas snimamo? Dakle, danas Martin... je 50.000... Čega? Čega? Subscribers! Superhumana, realno, superhumana. Znaš kako ja kažem? Nije ono kao dođite svi zapratite ovaj kanal, nego svi vi koji ste došli u ovih 50.000, svi koji ste potrebni ovdje. Znači, biznis plan prestaje, ne biznis plan, nego životni plan prestaje i svi su to, kad mogla se zatvori, znaš, ono zaključam. Ja se zapaljavam, ključi. Hvala, Velcega. On je isto zvezda YouTube-a, ako malo pogledate Velibor Vukašinović, vidjet ćete o čemu priča. Ja neću da bi kanal ostao monetizovan, zato što je on delikvent, YouTube delikvent, tako da. Slušaj, pojačaj sad telefon TV do kraja, slušaj. Uhu! Ajde, bre. I posle će neko reći da nisi najfit fotograf ili najfit Makedonac. To je glupost, čisto. Kažem lepo, brate, kažem lepo. A dugo ga cimam već da snimimo video u kome se osvrćemo na dve godine našeg druženja. Transformacija, brate. To je priča, to je žešća priča. Šta? Ko je tvoje opravdanje? Nema opravdanja, za godinu dana. Ajde, za godinu dana. Znaš onu priču, još malo i tu sam, to je ta priča. A to se nikad ne desi, uvek udaljiš svoje ciljeve, uvek ih malo promeniš. Jel dao burek teškoću ili se ne daš, brate? Ne dam se. Pa normalno. Jesi ti od nekog dobrog materijala, e? Ne znam da li se slažete sa mnom da su Makedonci malo otporniji, da mogu više na hladno, više da piju hladno, više da jedu vruće, bolji imunitet imaju. Ne znam zašto mi je to tako medveđa neka građa. Mole se brojni Makedonci u V1 ekipi da odgovore zašto je to tako. Idemo! Svežo. Ček malo promeš. Već mi biceps raste. Idi ovo lastovo, čoveč. Znate za to, a? Šta to nosiš, baci? Neke, brate, keksiće, brate. Dobro ti izgledaju. Znaš da danas nijemo cheat day, da smo doručkovali burek, Martin i ja? Evo, ja sam malo pre roll viršlu, brate, to je to. To je to, uzmi sad jedan taj za dušu i popi u to espresso, to će da bude keo. Kakva egzotika ovde u ćošku. Gdje ste, bre, kerovi, a? Burpi, 50.000, bre! 50.000 subscribera, Vreme za mene, ide jedan lagani emom trastera, zgibova, vijača, 15 minuta za čas da se to završi, da se slegne burekčina i onda idemo dalje. Punila nam se sala, viš to ovdje? I ovdje ladies, brate. Ladies su nam umirisale salu taman kako treba da ne miriši previše na testosteron. Vreme je da objavimo Xiaomi giveaway. Vreme je da snimamo klip za najbolje vežbe o bicepsu. Gledaj sad, ajmo u headquarters od Smart Coacha. Zašto je ovdje gužba? Evo ga, već sam vam predstavio moju prostoriju Smart Coach koja je prilagođena ovdje. Napravi piruetu, Martine, možeš li, brate, da... U kao je to piruetu?
Yeah! Jel' tako da se slaže ovaj kauč ovde, brate? Neki kažu snimat ćete porniće, neki kažu ja što je dobro, neki kažu kakva si stajlišna. A ja sam u fazonu, može, dobra priča. Jao, glej sad ovo. Taram! Haha! I ima li bolje situacije za objavljivanje giveaway-a? E, ljudi, dakle, u ovom videu, povodom 50k, boostovat ćemo malo našeg najvećeg sponzora, možemo to da kažemo, Xiaomi, i u dogovoru s njima podelit ćemo Redmi Watch 2 Lite, to, i Buds 3 Lite. Dakle, ovo je ono što delimo u giveaway-u, a da bi učestvovali, samo je potrebno da udarite neki lepi komentar dole i naravno, u velikoj ste prednosti ako ste moj brat od tetke, zato što realno ja kad vidim, meni milo kao im brat od tetke, tako ću vas da izaberem. E, sad je vreme da snimimo video koji će da izađe pre ovog videa koji se odnosi na najbolje vežbe za biceps, jel' tako, Ricky Martine? Ko je bat? Dakle, brat, da naoštri oružje još jedan minut, snimamo thumbnail prvo, zašto je thumbnail mnogo važan. Na thumbnail vi kliknete, a onda ćemo da snimimo i video s kojim vas nećemo razočarati kao i uvijek. Najnevidljivije na kamerama. Ej, kako mu se slaže uz majicu. Vidi ovo. Kako ovo izgleda, a? Za mene jako čitljivo. Gledaj sad, gledaj sad. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan video u kome se bavimo najboljim vežbama po određenim delovima tela. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Dobrodošli u još jedan video gde se bavimo najboljim vežbama za određene delove tela. I sada se bavimo najboljim vežbama. A ja vas u ovom trenutku pozdravljam, binđujte molo po kanalu i vidimo se. Yeah, boy! Eto ga, završili smo znači trening sa najboljim vežbama za biceps. Njega vjerojatno viđate već, u stvari videli ste ga pre ovog klipa. Tako da eto, završili smo još jedno poglavlje za danas. Vidite da smo jako efikasni, a sad je vreme da naručimo naš sledeći obrok i da nastavimo sa ovim divnim danom. Onda će biti i trenutak kad treba da ga potrošimo, jel tako? Svaki slobodan trenutak kad on vidi da ja sedim i da ne radim ništa, to je odmah tu. Odmah daj nešto, daj nešto. E, sad je vreme da dok čekamo klopu, brat Martin i ja napravimo, vidi kakav kadar. Vidi ovo, brate, Superhuman, Ricky Martin i sve ostalo. I šta je ideja sa ovom pričom? Opala, znači malo da se vidi u pozadini, ne mnogo, da ga ne stavimo na zid. Ideja je dakle da ja sad ispričam jednu mnogo gotivnu priču o tome kako je Nutrimizme, poslednji najnoviji proizvod firme Superhuman ili ti naše organizacije, savršena stvar za svakoga. Stvarno to mislim, zato što Nutrimizme u suštini sadrži sve da bi napravio sebi u svakom trenutku, bez obzira na godine, ciljeve i sve ostalo, plan ishrane koji je realan, koji može da se prati, koji je super i koji jednostavno ne zahteva mnogo odricanja, nego zahteva promenu identiteta korak po korak. Pričat ćemo o tome, gledaj sad kako snimamo. Imam način kako da zauvek optimizuješ svoju ishranu i da bez osjećaja da se mučiš ili odričeš, podigneš svoj nivo performansi, zdravlja, da imaš više energije i da dobiješ sve ostalo što ide sa zdravim načinom života. Nutrimizme je digitalni proizvod koji ti pruža sva potrebna znanja da sebi napraviš dobar plan ishrane, bez obzira na to u kom si životnom dobu i koji su ti ciljevi, a da čak možeš i drugima da pomogneš koristeći one dobre progresivne navike koje idu od onih najvažnijih pa do onih najposebnijih koje koristimo kada želimo izuzetne rezultate. Vidimo se na Nutrimizme, to je mesto koje će u mnogome promeniti tvoj život. E, ljudi, vreme je za ručak. Mogu vam reći da me ona burekčina zasitila, brate. Bukvalno ne bi morao da jedem ceo dan. Moram da vam kažem da nam ne ide baš dobro da čitujemo. Vidi ga Martin, brate. Martin jede poke, dakle to je ono. Ok, njega sam uvukao ovu priču, rekao sam, brate, 50 soma, pa to smo od uvek htjeli, razumeš, ono, i udario sam ga na to. Ali s druge strane, ja jedem cheeseburger na steroidima. Pojavili su se rođaci koji su bukvalno uzeli sve što ide u onaj McDonald'sov cheeseburger, ali su sve uzeli maksimalno kvalitetno, znači sir, pa meso, pa ono, svi oni prilozi.
Tako da je ovo sa pravom cheeseburger na steroidima i uz to triple double. Pazi, triple double, znači duplo meso puta 3, što znači jedno 350-400 grama mesa. I sad dok pričam ovo, znaš koliko mi vode na usta ide, to je strašno. Tako da je vreme da se jede. Evo još jedno dobro pitanje, ljudi. Bojan nas pita, kakvi su vam planovi za unapređenje kanala, da li planirate neki podcast? Apsolutno da. Ona klupa koju ste vidjeli u Smart Coach sali je u suštini osnova tog setupa za podcast i one epizode koje ste gledali Superhuman i u kući su u suštini početak toga gdje smo mi shvatili da je tu priča najvažnija stvar i sad ćemo lepo da namestimo sve kako treba i da dovodimo zanimljive ljude za koje smatramo da su superhumani, da jednostavno ih iz njih izvučemo što više toga što je zanimljivo za vas, što više toga što je upotrebljivo za vas i da na taj način probamo da napravimo eto i tu neko malo dužu priču, verovatno ne za ovako masovnu publiku, ali opet za one odabrane i verovatno da od masovne publike se trudimo da napravimo odabrane vremenom, tako da, da, očekujte od nas da budemo sve bolji. Ja stvarno mislim da je ovo prioritet. Vić je, pa to ti kaže. Steroide uzima ovaj cheeseburger, vidi ga, brate. Klasični steroidi. Ti teško. Ja? Cigletina, čovječe. Uopšte ne znam kad ću se oporaviti od ovog obroka, ali plan je da odradim još jedan trening gdje ću raditi mrtvo dizanje, čučanje i tako dalje. Ali brate, ne bi sad mogao da se prebacim na ono, jedem šta stignem na taj režim, ne bi mogao da se prebacim nikad. Ja mislim da bi bio 3 puta gluplji, bukvalno. I tačno osjećam sad ovaj doručak, pa onda još ovo što sam grunuo. Kad me pukne stončina sada, to će da bude ludilo. Ja bukvalno neću jesti, to je to, brate, za mene danas. Na ovo, ti si pojel zdravo. Kad smo već kod toga, sponsor Martinovog obroka je jedna jako poznata firma, i to već svi znaju, Volt, dakle aplikacija za kućnu dostavu. Ono što je meni najbolje kod Volta, to je što sve dostave podležu recenzijama, tako da kad ti neko dostavi hranu, on zna da ti njemu možeš da daš ocenu, a s obzirom da je, ajde da kažem, neka dobra ocena 9,2 i više, apsolutno svi moraju maksimalno da se trude i to je ono stvar broj 1. A da ne pričamo o tome što kao isklikješ samo i stigneti klopa kući, kao što sam već pričao, kod Vuk1 Vuk ukucaš u aplikaciji, dobiješ 3 puta 200 dinara za 3 porudžbine i eto super, toliko od mene. Dakle imamo onaj Xiaomi giveaway i imamo da se daje 600 kinti svakom aplikaciji. Ja stvarno verujem u Volt, tako da samo napred s njim. A i hvala Voltu što je sponzorisao ovaj Martinov obrok, nije ni to loše. Hvala. To je bio okej okay kad nisi pojao smešinu, a ja bi mogao malo da prošetam, da vidim šta imam po prvom timu, da malo prošetam ovu klopu, da se svari, da vidimo kako to ide, šta tu ima. Radna atmosfera. Gurate gore na jednu. Kako ste ostali? Samo ste na lopatici, što više se izvijete, ali mali... Sviš da sam ga čačno za kuzi. Jel jesi? Dobran, izvolite. Jel jesi, jel ti se svidjelo to i jel se njemu svidjelo? I njemu i meni. Mislim, mi smo zajedno već neko vreme. Odvratno. Treneru, šta si biješ, baš si lepo preplanišen, brate. A, pa pocrnela sam. Fino si preplanišen, dobra, brate. Nije, lep nije si dečko. Teško, a? Veliki sunce. Ima još poneki zrak sunca. Kako je lepo kad dani dugo traju, brate moj. Mala, šta to nosiš, bacu? Samo zdravo. Jel si sama ili imaš tu nekog sa sobom? Gludari najveći. Najveći žickari. Šta ste to radili? Jeli? Šta ste radili? Jeli? Razlaz bre. Šta ste radili? O, dobro, možda i možeš. Au, brate, ali me uspavalo. Sad će ovaj trening da puknem da me vrati u život, bukvalno. Baš nisam navikao na ovakvu hranu. Ne znam da li će biti tog trećeg obroka, ali u svakom slučaju sljedeći kadar je trening.
Kako je video počeo? Tako je vreme da ga završimo. Vrate, hvala ti na svemu. Hvala, hvala vama, drugari, na 50.000. Mi smo sigurni da ćemo da nastavimo još bolje, a vi budite u fazonu da usvojite što više toga i da se ne ljuti tako nekad nismo gotivi. To je realno stanje stvari. Znate kako da učestvujete u giveaway-u za Xiaomi, samo treba da udarite komentar dole, pa ćemo to da izvučemo. Čuli ste i za Volt, čuli ste i šta su nam planovi u bliskoj i dalje u budućnosti. Izvoli, brate, treniraj. Nama su se dani razišli. A ja hoću da vam kažem još jednu stvar, a to je da cheat day-ovi nemaju nikakvog smisla. Dakle, pojeo sam dva cheat meala i to je kao cheat day za mene, neću jesti više, ali u suštini cheat day je isto kao i cheat week, cheat month, cheat life. Nemoj da živiš u laži. Dakle, jedi kako treba, svesno biraj dobro i nagradi se često, ali nemoj da se nagradiš 10 puta za redom, čak nemoj ni da praviš cheat day-eve. Ja mislim da je ovo stvarno pogrešno, najrealnije. Je li tako, Malena? Tako je. Znaš šta mi je rekla? Kaže, jel može ovo neko da skloni, ono moj tek za mrtvo, zašto ja ovdje sad treniram? To je to, budite kao ona, tražite ono što vam pripada i trudite se da vam pripada sve nešto dobro, što je dobro za vas, ne ovo što sam ja danas sebi radio, ali u svakom slučaju, bio je slučaj kad treba da proslavim. Ajde, vidimo se ljudi, binžujte malo po kanalu, bit će nas dosta u narednom periodu. Ćao!